Gradsko veće usvojilo je danas predlog odluke o obezbeđivanju sredstava za sufinansiranje projekata i sredstava Nacionalnog investicionog plana Republike Srbije i projektnog zajma Evropske investicione banke u 2009. godini. Za sufinansiranje projekta završetka izgradnje osnovne škole Milovan Glišić u 2009. godini grad Valjevo će obezbediti iznos od 15 miliona dinara u 2009. i oko 19 miliona dinara u budžetu grada za 2010. godinu. Za sufinansiranje projekata ulične i putne infrastrukture iz sredstava Nacionalnog investicionog plana i Evropske investicione banke grad Valjevo bi ove godine trebalo da obezbedi oko 32,5 miliona dinara. Ukoliko se neki od ovih projekata ne bi realizovao tokom ove godine, sredstva bi bila preneta u 2010. godinu. Republika Srbija i Evropska investiciona banka potpisali su sporazum kojim su regulisana međusobna prava i obaveze u pogledu finansiranja projekata u oblasti energetike, infrastrukture, zdravstva, obrazovanja, razvoja malih i srednjih preduzeća i istraživanja. U finansiranju ovih projekata učešće Evropske investicione banke iznosi 50%, gradova i opština 35% vrednosti projekta, dok se preostali 15% sredstava obezbeđuje iz Nacionalnog investicionog plana. Rebalansom budžeta za tekuću godinu Republika Srbija planira izdavanje garancija Evropskoj investicionoj banci od 100 miliona evra, a za dobijanje projektnih zajmova u vrednosti od 1,1 milijardu evra. Ugovorom sa Evropskom investicionom bankom utvrđeno je da gradovi i opštine mogu konkurisati za sredstva samo gotovim projektima sa kompletnom dokumentacijom, da se može podneti prijava samo za dva projekta ukupne vrednosti do 2 miliona evra uz obezbeđivanje sredstava za sufinansiranje tih projekata. Za ovaj vid finansiranja grad Valjevo kandiduje projekte koji se odnose na razvoj putne i ulične infrastrukture grada, kao i projekat završetka izgradnje osnovne škole Milovan Glišić, za koje je obezbeđena kompletna tehnička dokumentacija i neophodan iznos finansijskih sredstava koje grad obezbeđuje kao sufinansijer projekta.